Pozdrav svim ljudima, moje ime je Alex. Ovo sam kao što vidite. Danas igramo iz Brawl Stars. Evo ga, namjestio sam face cam. Evo ga. Let's go kick some! Igrat ćem, pravit ćem box open. Evo ga, vidite, imamo to. I to. Samo malo sklonim face cam. Evo ga. Ajmo odmah sub. Čekaj. Čudno mi je preispati imam face cam. Ajde sa Brawl Boxom da počnemo. Rosa, Barley, ništa. Brawl Box. Samo da malo utišam. Evo. Coins i... Ovako kako se vidi moj prst. Dobro. Moguće da mi se vidi facecam. Kako je moguće da mi se vidi prst na facecam? Box. Tri item, da li skuća nešto neće. Je li imam još neki box ili sam još preskočio? Nisam, dobro. Opet ništa. Ništa, ali danas ću zagarantovano dobiti jednog brawlera, Jesse. Ja zaboravim, imam ovdje u Brawl Box. Dobre, evo. I, a još neka. Ajde da vidim šta će biti. Prekriću prsa, da ne vidim. Šest itema, brawler. Ja ću zamuriti. Otvori se vaš. Bibi! Oh. Moje. Svan. Ne mogu da verujem. Dobio sam i Bibi. Na account 500 trofeja. Dobro. Šta je? Zomi Bibi. Ja imam još nešto. A, da. Bib. E, dobro. Dobre. Kako mi je
Folge. Toll, wir sehen uns heute Morgen wieder. Ciao.